Mi ćemo malo još da rušimo tu kraju i malo ćemo još da gradimo ove i sledeće godine. Tako da ćemo ovde iza Lilija, tamo iza ovog drona što snima, pravit ćemo novi stadion, fudbalski stadion, po potpuno UEFA-inim standardima. Ja mislim da će Imo Finance da nam pomogne u tome, 100%. Čujem i da aplaudiraju. I to će da ovaj grad učini potpuno drugačije. Ovo ćemo malo da radimo na Keju, malo sve da promenimo što je na Keju, da ne bi bilo ko 2014. pa da se snalazimo ko je živ, a ko mrtav. Hvala vam svima što ste došli ovde.